a u okviru projekta promocija olimpijskih vrednosti, poštovanje, prijateljstvo i izuzetnost, sutra će se u osnovnoj školi Isidore Sekulić u Šekašu održati olimpijski dan. Planiran je veliki broj aktivnosti, dolazak brojnih gostiju, među kojima su istaknuti olimpijci, nosioci medalja sa olimpijskih igara, a tim povodom naši gosti su direktorka Mirjana Nikolić-Mušicki i učenice Dragica Radulović, Dunja Spasojević i Jovana Plavšić. Dobro jutro, dobro nam došle u našu emisiju. Hvala na pozivu. Za početak možda da pojasnimo kako je zapravo osmišljen ovaj projekat i sa kojim ciljem, šta sve podrazumeva i obuhvata. Na samom početku ja bih napomenula da 5 godina unazad naša škola je bila u sistemu ocenjivanja vezano za kvalitet obrazovanja u okviru međunarodnih sajmova obrazovanja putokazi. I ove godine smo dobili jednu od posebnih nagrada, jedina škola koja smo dobili ovakve nagrade, koje su zaista označile sve ono što smo mi do sada radili i koristim ovu priliku da se zahvalim našem kolektivu, Osnovne škole Isidora Sekulić Šajkaš, svim zaposlenima. S obzirom da ova nagrada je od izuzetnog značaja za nas, ali ona ne predstavlja sada samo moment uspeha u tom trenutku, nego je i obavezujuća da idemo dalje. Između ostalog, naša škola aktivno prati projekte koje Ministarstvo prosvete raspisuje i jedan od projekata u saradnji sa Olimpijskim komitetom, zajedničkoj saradnji, tu smo partneri, smo odebrani u jednu od škola koja će učestvovati u realizaciji projekta promocije olimpijskih vrednosti, poštovanje, prijateljstvo i izuzetnost. I kako je zamišljen taj sutrašnji olimpijski dan? Sutrašnji olimpijski dan zamišljen je na jedan poseban način. Išli smo linijom simulacije samih olimpijskih igara, otvaranje olimpijskih igara, znači doček delegacije i gostiju koji će biti prisutni na našoj manifestaciji gde očekujemo izuzetno velik broj gostiju. Moram da napomenem da će u manifestaciji učestvovati oko 700 mališana, od toga oko 540 učenika naše škole, znači imamo matičnu školu u Šekašu, izdvojeno odeljenje u Mošorinu, sva deca će biti kod nas u školskoj zgradi. Pored toga, predškolci iz predškolske ustanove Plavi Čuperak iz Titela će nam se pridružiti. Zatim, deca iz sportskog udruženja Euronomea. Zatim, posebno bih istakla i inkluzivni mešoviti hor ISON iz Novog Sada, koji će takođe uveličati našu manifestaciju, kulturno-umetnička društva iz Šekaša i iz Mošorina. I naravno, pridružit će nam se izuzetno velik broj roditelja i svih onih sportista koji sport neguju na našoj teritoriji. Prima što otkrijemo ko su oni. Hajde da malo porazgovaramo i sa devojkama koje su ovde sa nama u studiju. Dakle, rekla sam Dragica, Dunja i Jovana. Devojke, kako je vaše mišljenje o tom projektu koji nam predstoji? Naše mišljenje je pozitivno. Imali smo veliki broj radionica i projekata koje smo radili zajedno sa nastavnicima. Proširili smo znanje u raznim disciplinama, pogotovo u olimpijskim igrama. Najviše nam je drago što smo imali priliku da sarađujemo sa direktoricom i upravom škole. Bilo je to različiti trenutaka kada smo svi radili punom energijom, kada smo svi bili premoreni i kada smo se svi zajedno smejali. U svim trenucima smo bili tu jedni za druge i to će ostati kao jedna lijepa uspomena na školovanje. A da otkrijemo da su i dve od vas tri sportiskinje. Karate u pitanju, ili tako? Ko je to? Dunja, je tako? I Dunja i Dragica. Koliko se dugo bavite karatom? 7 godina. Po fin staž. Ja sam htjela da konstatujem da je lako školi koji ima ovakav marketinški tim. Hoće direktorica da nam pojasni, one su zapravo deo jednog marketinškog tima. Ovo je sve došlo vrlo neočekivano i iznenada. Sam projekat je došao neočekivano. Za vrlo kratak vremenski period su usledile informacije prvo pisanje eseja Olimpijskom komitetu. Tada smo dobili informaciju da smo odebrani da uđemo u taj projekat kao jedna od škola iz Srbije koja će učestvovati u ovom projektu. Nakon toga smo dobili informaciju da treba da prođemo određenu edukaciju. Direktor i još troje kolega što smo završili. I potom dobijamo informacije koje su nas na neki način, moram da je priznam, uplašile, jer smo tada bili uplašeni zato što smo shvatili kolika je to ozbiljnost ako hoćemo kvalitetno da uradimo nešto. Usledile su sednice nastavničkog veća i razrada celog projekta i naravno obaveštavanje učenika. Između ostalog od Olimpijskog komiteta sve škole koje su učesnice ovog projekta dobili smo posebne plakate na kojima se nalaze određene aplikacije koje učenici koriste u realizaciji samih aktivnosti koje su planirane. Iz toga jednostavno ovo je izuzetno veliki projekt
projekat za sve nas veliki izazov. Da pitamo Dunju, koliko se ona raduje sutrašnjem druženju sa sportistima, je li pripremila neka možda pitanja za njih? Pa dosta se radujem dolasku tih sportista, to jest olimpijaca i paraolimpijaca. Imamo pet gostiju, da, gostiju možemo koji da dolaze da. Uspešnih sportista. Sutra na taj sportski dan. Hoćemo da otkrijemo ko su oni. To su Vasa Mić, koji je odbojkaš i sa reprezentacijom je 2000. godine osvojio zlatnu medalju na olimpijskim igrama. Zoran Pančić u disciplini veslanja je osvojio drugo i prvo mesto na olimpijskim igrama i Aranka Binder, koja je u streljaštvu osvojila treće mesto na olimpijskim igrama. Ana Krugulović-Zelen, takmičar stonog tenisa, osvojila je srebrnu paraevropsku medalju i Borislava Perić-Ranković, takmičar stonog tenisa, osvojila je zlatnu paraolimpijsku medalju. O, vi ste baš lepo informisane o našim uspešnim sportistima. A koliko generalno tokom školovanja imate prilike da saznate o olimpijskim igrama iz istorijskog ugla i koliko ste zainteresovani, verovatno jeste, budući da ste i sportistkinja za olimpijske igre, da li ćete pratiti predstojeće olimpijske igre? Pa s obzirom na to da smo još mladi i da nismo imali mogućnost toliko često da pratimo olimpijske igre jer se održavaju na svake 4 godine, pratili smo onoliko koliko smo mogli. Naravno, postoje oni koji su više zainteresovani i oni koji su manje zainteresovani, ali svi u sebi imamo taj olimpijski duh i moto olimpijski. Što i jeste poenta cijela priča. Kad kažemo olimpijski duh, koje to zapravo vrednosti želi sutrašnji dan da promoviše? Posebne vrednosti koje ćemo promovisati jesu poštovanje, prijateljstvo i izuzetnost, a olimpijski duh koji treba da negujemo i moto je... Brže, više, jače, zajedno. I tako ste to tako lepo i rekla. Timski, da. Jako je važan i tim, da, kada je reč o nekim sportovima koji su timski. Kada ste spomenuli marketing malo čas, nisam završila do kraja, sve se spontano dešavalo i između ostalog, pošto je ovo neplaniran projekat, on budžetski nije bio jednostavno u okviru našeg plana. Imamo redovno izuzetno veliku podršku naše lokalne samouprave iz opštine Titel i hvala im na svemu što čine za nas, ali ovo što smo mi osmislili zahtevalo je mnogo više sredstava i onda smo došli na ideju zajednički učenici sa nama da se napravi jedan marketinški tim i one su zaista zasukale rukave i okupile velik broj privrednika iz Čekaša koji su zaista se odazvali u velikom broju i učinili to da jednostavno mi uživamo sada u ovim pripremama da sutrašnji dan može da bude takav kako smo ga osmislili. Pravo, da bude lepo vreme i da se sve to... Biće lepo vreme. Razvedrava se i pozivamo sve. Ne znamo, nismo izašli 3 sata, pa ne znamo. Pozivamo svakako, tako je, ovo je dobra prilika da pozovemo sve one koji žele da podrže projekat, da vam se sutra pridruže. Hvala lepo i srećno. Eto, šta da vam dodamo. Odlično ste bile, devojke. Imaju nešto za kraj, neku poruku? Nadamo se da će se naš trud i rad koji smo uložili u organizaciju ovog projekta ostvariti i da će se isplatiti sve to i da će biti još ovakvih projekata koje ćemo moći da organizujemo i da će ovaj projekat biti pamćen. Blavog o vama, šta da vam kažem, Irjana, sa ovakvim učenicima, eto, koji su lijepo došli i sve spremno ispričali kako i treba. Hvala vam još jedno što ste bila naša gosta. Ako možemo i mi da damo neku ocenu, od mene 5. Bravo.